Ja iskreno sam najavljala ništa ne zanima. Jedino mi je to palo na pamet sad dok sam odgovarala da to pitam. Iskreno odgovori. Da li si promijenio mišljenje o Goci sada? Da, znači, kada je ušla, imao si, ono, pričao si sve najbolje, bajke vam o tamo o njoj, naravno i trebaš. Da li si promijenio mišljenje o njoj sada kada se sve ovo izdešavalo? Ne možeš da mi kažeš da mi lažeš sada, odjednom sad, od neki dan kad si rekao, kad se tu drali na drugo, mislim, ajde, nisi se ni vređali, tu je ispao konflikt, da si odjednom sad promijenio mišljenje, se sad odjednom kao spustili loptu, sve je okej. Okay. Vas dvoje su opet u vezi i sve, i sad si kao promenio mišljenje o Goci. A znam koliko si bio poludeo ono, onaj dan tamo, pošto spam tu blizu vašeg kreveta. Poludeo si sva što si rekao, rekao si da te ne zanimaju, da si završio da ih puštaš obe, da to nije priča za tebe, bla, bla, bla. Tako da odgovore ne pitam da li si promenio mišljenje o Gordani ili imaš i da li isto mišljenje kao na početku. Pa, ja sam rekao i onda ispao taj haos. Kad sam ja rekao da ne verujem Gordani, onda je ispao taj haos oko svega toga. Jednostavno uvredilo me sve to što je ona rekla, uvredilo je nju što sam ja rekao, uvredilo je nju što je čula da moji pričaju ili nešto, ali jednostavno, ja sam i danas imao razgovor kod Drveta, pitalo me vezano za sve to i malo pre smo pričali Milan, Goca i ja, ne znam gde je Milan, da, pričali smo baš malo pre o tome jer sam ja i dalje bio smoren malo pre kad sam ustao iz kreveta, smorio sam se nešto ozbiljno zbog cele te situacije. Jer ne mogu uopće da verujem da je dotle došla jedna obična, mislim, obična veza. Naša veza je bila turbulentna, ali da je došlo dotle da se Gordana i ja ovdje prozivamo i ona meni i ja nju i da se jesmo se vređali i da on... Maco... Pa velika je zadruga, znamo svi, mogli ste da nađete neki drugi ugao. Kakva to veza ima kad ima 180 kamera i to će sluga bude? Nema veze, ali drugačije... Da, kom je vruć? Ne znaš ti to, nemaš ti te... A dobro, ja to ne znam, ja nisam bila u realityu, da. Nisi ti ljudi... Ja nemam pojma. Nemaš ti to što je potrebno. Tako da, jednostavno, eto, uvredilo me sve to i povredilo i sigurno i nju i Teodoru, ali zarad našeg nekog, da kažem, mira i Teodorinog i mog samog, jednostavno najbolje da sve to zaboravimo i da pređemo preko svega toga, pogotovo kad smo ovde, jer nam to stvarno ne treba. Jer sad ako bih ja opet započeo tu temu ili ona i ko je tu, kome šta sve rekao, to se nikad neće završiti i uvijek ćemo onda sve nam je gore i gore. Tako da, eto, ja znam da ona hoće, kao što sam i onda rekao u onoj svađi, ja sam rekao da ona želi najbolje za nas, za Teodoru normalno i zato je stvarno bila tu. Ja nisam rekao da ona nije bila tu. Ja sam i nju hvalio za to, ja sam se njoj milijun puta zahvalio što ona bila uz mene i sve to, ali jednostavno... Tiše, Kija, mi smo slušali tvoje laži. Ali jednostavno sam mislio da ona uopšte ne veruje u mene i to je bilo moje mišljenje i to je to. Sad sve ovo što smo izrekli jednom drugom, najbolje je da se sve to zaboravi, drugačije ne može, jer ja sam svakako u depresiji već, ne znam, meseci, nešto dan, dva meseca. Dva meseca sam u ozbiljnim problemima i ujutru i uveč i kad legnem i kad ustanem. Ko je ti doktor propisao? Tako da uopšte mi nije lako i sad ako se sad još sa tim budem opterećivo i vraćao se na to, to će mi biti katastrofa. Tako da, moje mišljenje... Ja ću to raspoložiti, ja uzem za sebi za zadatak da se bavim to. Moje mišljenje je da je Goca stvarno želi nama najbolje, ali moje mišljenje je bilo da ona uopšte ne veruje u mene. I, pa želi, ako ne zbog mene, želi zbog svoje ćerke, što je normalno. Tako da, vera... Pa to da. Zato sam ja i rekao onda. Ja sam rekao da ne verujem da ona veruje u meni i da ona želi. Ali jednostavno to je to. Svakako i ona je rekla isto da doprašta meni što sam ja nju izvređao. Ja isto tako radim zato što drugačije ne možemo. Mnogo još ima. 3 mjeseca nije malo i to je to. Pusti mi nas.
Žiža! Pusti bolu. I to je to. I ne mislim ništa, ne mislim uopšte loše o njoj kao osobi, ali jednostavno, ko što si ona razočarala u mene, što sam ja to njoj rekao, tako sam si ja razočarao nju. Ali nikad nisam mislio da je loša osoba ili da je nešto loše, samo sam jednostavno nisam joj verao. Da uopšte veruje meni i da ima lepo mišljenje o meni, to je to. A ne mogu kažem da je loša osoba kad svi ovde vidimo kakva je osoba. Ajde ti pitaš, Anđelo. Pitam...